Na današnjoj sednici gradskog veća glavna tema odnosila se na akciju sprovedenu u sredu u saradnji sa Agencijom za bezbednost saobraćaja. Doneto je još nekoliko odluka vezanih za bezbednost pešaka i dece u saobraćaju. Sednica gradskog veća danas je uglavnom bila posvećena pitanjima bezbednosti u saobraćaju. Analizirana je upravo završena aktivnost Saveta za bezbednost saobraćaja koji je u sredu u saradnji sa Agencijom za bezbednost saobraćaja Srbije organizovao niz predavanja i demonstracija ponašanja u saobraćaju. Najavljene su i nove akcije u ovoj oblasti. Kada je u pitanju zaštita pešaka kao ugrožene kategorije u saobraćaju, veće je predložilo izradu plana za realizaciju pešačke trase od Novopazarske banje do Kruševačkog mosta. Nosilac posla je Zavod za urbanizam, a plan bi obuhvatio sve elemente signalizacije i usporivače brzine. To bi trebalo da bude i garant bezbednosti dece koja se na ovim relacijama kreće od kuće do škole. U nastavku sednice rešavani su brojni zahtevi građana koji se odnose na različite probleme vezane za svakodnevni život.